za vas što valjda kada dobijete reč, kao da neki napad dobijete, oprostite što to primećujem, pa počnete da vičete nekontrolisano. Nekontrolisano mašete rukama kao da je, kao da ptice kruže oko vas, ali dobro sam se sakrio. Dobro mi ide to sakrivanje. Kažete, pobegao sam. Nikada ne bežim, nikada se ne sklanjam. Naslušao sam se ja tih praznih priča. Joj, to je mafija, to je SNS, pakuju kofer i idu negde. I tako morate da trpite laži 10 godina od raznih neodgovornih ljudi, od raznih neodgovornih medija, koji vam govore najgore i najteže moguće gluposti. Jer vi morate da se bavite ozbiljnim stvarima. Morate da rešavate državne probleme u Srbiji. Morate da se bavite životnim standardom, o čemu ću, hvala vam što ste to pomenuli, opet da se pozabavim. Šta kažu da su svi njihovi ljudi bili ohrabreni kad smo bili poslednji put i da svi znaju i da zato rade još bolje, još jače. Morat ćemo češće da dolazimo. Ok, yeah, yeah. Thank you. Thank you. Super izgleda. Da. A ne, gradilište, ogromno, najveće u ovom delu Evrope, sigurno, možda i Evrope. Ali morate se baviti i Kosovom i Metohijom, morate se baviti i stanjem u regionu, od Republike Srpske do prava našeg naroda u Crnoj Gori, do milion drugih stvari. Nemate vremena da odgovarate na besmislice koje ste vi ovde izgovarali. Ali ono što vi kažete, 10. tačka vam nije jasna. Jasna je meni, nego je niste slušali. Jednu ste stvar tačno primetili, mešaju vam se tačke, pa naravno. Od 1. do 10. sve su međuzavisne, sve se prožimaju, to je suština svega. Od 1. do 10. bez 1. nema 10. bez 5. nema 7. bez 2. nema 9. Upravo je to suština jednog dobro osmišljenog plana, jedne dobre ideje i kada znate šta radite. A ne da bude nešto što se ne prožima, ne da bude nešto što je suprotno jedno drugom, već nešto što bukvalno ide jedno uz drugo. Ali, nažalost, vi to niste razumeli. Dakle, idemo, dakle, gladni radnici, a sa svim prilozima su pljeskavice, tako da bit će i za nas, dvojicu. A ovim radnicima koji su uglavnom Kinezi, koji rade po ovoj hladnoći sad je 3 stepene, koliko što malo pokazuje. One radnje i grade i baš sam radostan što možemo da ih posetimo. Plan postoji, kažete, isfuširili ste. Možda ja ne umem bolje, iako imam nešto više škole od vas. Možda sam radio nedovoljno. Danima i noćima sam se pripremao za ovu sednicu, to je moj posao. I čini mi se da ne postoji niko ko bi mogao da kaže, pa čak i niko od vas, ma kako zlonamerni bili i ma koliko izmišljotina plasirali na dnevnom nivou, ko bi mogao da kaže da nisam marljiv. Čini mi se da ne postoji niko ko bi tako nešto mogao da kaže. Neki kažu glup je, ali vredan, što je još najgore, i to prihvatam, ali niko nije rekao da nisam marljiv. Tako da, nikada ne fušerim, pripremam se ozbiljno i radim veoma temeljno. Što se tiče toga da sam došao po blanku podršku, uopšte nisam došao po podršku. To ste izmislili. Jel može to bez dobacivanja? Bar jednom. Ne može. Može, Lazoviću. Ajde da probamo. Pokušajte. Ne može to. Ali nije važno. Nisam došao po podršku. Nije mi potrebna podrška. Da budem sasvim iskren, potrebna je Srbiji da ako je moguće se napravi jedinstvo po nekom pitanju, pošto sam znao da je to nemoguće. Jel stvarno verujete da sam došao po vašu podršku, da sam bio toliko naivan da verujem da ćete vi da glasate za izveštaj u kojem ne možete da pronađete ništa loše? Jel stvarno verujete u to? Pa mogu da sam najgluplji na svetu, pa u to ne bih poverovao. Tako da me bilo kakva podrška s vaše strane nikada nije zanimala. Mene interesuje podrška naroda da ljudi u Srbiji razumeju šta je to što se dešava. Došao sam zbog njih da objasnim da znaju šta je to što se zbiva, šta je to što se dešava u našoj zemlji, da znaju zašto se na određeni način ponašamo, da znaju koji su izazovi pred nama. Kad ste u ringu, naučite da primate udarce, nema tu velike filozofije. Se vratim na ono što ste rekli. Kažete, i tako crvene linije se pomešaju, ušli su u Međunarodni olimpijski komitet, u MMF. Pa što da nismo mi glasali u MMF da uđu?
U Međunarodni olimpijski komitet, pa ušli su. Pa što ne kažete ko je bio predsednik Međunarodnog olimpijskog komiteta i koga napadate i koga je postavio? Što ne kažete to? Što obmanjujete javnost? Što obmanjujete javnost? Što izmišljate? Što ne kažete javnosti da ste vi postavili istaknutog sportistu Republike Srbije koji je to omogućio? Još jednom, bez dobacivanja, bez vikanja sa mesta, bez urlanja, bez bilo kakvih reakcija na taj način. Kažete, posle se dobije reč. U redu nam je da budu član Saveta Evrope i ne znam šta ste još rekli. Pa ne, nije. Ali ne možemo da sprečimo. Ne možemo da sprečimo. I vi imate savet kako da sprečimo. Znate kako da sprečimo? Pa kažite nam. Ili u stvari se vi ne zalažete za to da sprečimo, pošto idete po ambasadama i pričate da biste ih primili svuda i Ujedinjene nacije. Samo ovde dođete da držite patriotske pridike. Ili imate rešenje kako da ne budu članica Saveta Evrope? Evo, odmah prihvatamo to rešenje. I vi i bilo ko drugi. Ne da držite pridike ovde bez ikakvog osnova. Kakve to veze ima sa nama? Imaju većinu u Savetu Evrope. Naše pitanje, hoćemo li mi posle toga da napuštamo Savet Evrope ili ne? To je pitanje za nas. A ne možemo li da sprečimo? I svi pametni ljudi u ovoj sali znaju da ste pričali besmislice i koga briga za to što ste pričali besmislice. Jer vam se može. Pričate o vezi sa, duboke veze sa kriminalom. A vi imate najdublje veze sa kriminalom. Znate li, poštovani građani Srbije, a ja nemam nikakve, ama baš nikakve. Poštovani građani Srbije, kažete sablje se vade. I problem je dok je god Aleksandar Vučić jedini pregovarač. Evo, ja prihvatam i molim vas, samo nam jednu ideju podnesite, da je smislena. Evo, vodimo vas na koje god hoćete pregovore da vidite kako je to lepo. Na koje god hoćete da doprinesete na ozbiljan način, da nam prva pobeda bude u tome da ih vi sprečite da uđu u Savet Evrope. Samo to, evo, samo tu sitnicu da učinite koju ste nama prebacili, da nam nađete rešenje da ih sprečimo da uđu u Savet Evrope. I ja odmah prihvatam sve vaše savete i prihvatam da vi idete umesto mene, nemam nikakav problem da se ratosiljam toga, a da vi taj problem rešite. A samo jedan taj problem rešite. Samo jedan taj problem rešite. I tako to ide stalno. A vidjet ćete danas ko je uvezan u kriminal. I vidjet ćete ko uzima pare od naroda Srbije i ko je koliko para od naroda Srbije uzeo. A sve crno na belo. Sve crno na belo. Znate zašto? A još se nisam dobro pripremao za te stvari. Pripremao sam se samo za Kosovo veoma dobro. Ovo sam, kako ste izraz upotrebili, isfušerisao. Ovo drugo što se toga tiče mojih odgovora, isfušerisao sam, ali ćete i u tome moći da vidite, siguran sam da će narod moći i tekako dobro da zaključi ko o njegovim interesima brine, a ko ne. A što se Kosova i Metohije tiče, otvoren sam za vaše ideje, otvoren da čujem i saslušam sve, a posebno sam zainteresovan da nam kažete recept za to da pobedimo u Savetu Evrope i da ne budu član Saveta Evrope, pošto se moje crvene linije nisu promenile po tom pitanju, pa evo čeznem da mi kažete rešenje kako da sprečimo njihov ulaz u Savet Evrope. To će za mene biti velika pomoć, velika podrška za Srbiju i siguran sam da sada u replici neće napadati mene, nego će nam ponuditi to rešenje. Sa velikim nestrpljenjem to očekujemo. Hvala vam najljepše.
pomaže Bog, braće i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.